подошли все его. Максимус. Кинг. Праймус Ария. Да, что он звонит? Ай, ты звона? Я везде все. Все живо. Я же видел угасно. Айди. Ma neće, nisu nikad ne izlazi. Ne, nikad ne izlazi. E, Jugo, bit ćeš u klipu. Moj Jugo, puno polja ima. Prva čak, druga u oblaku si ima. Ja u ženskom da budu u klipu, čekaj da je malo zoomiram. Zoom. Trakut spaljene gume. Čekaj, danas nima tri bolje mi. Ima dobre sise ova. To se traži. Hoćemo dalje? Ajmo šta? Čekaj, imamo. Najas izlazi epizoda kao što se osjeća ti pak imam gov. Pa si ti kanal mati kinci. Mi sliku zmaja i sliku grada kao ne druga slika. Jim jam. Jim jam zmaj. Šta? Čekaj. Gdje da prođe ovaj prvo? E pa, gdje da? E šta, čekaj. Ajde ovo. Hvala, zezamo ljude. Dušane! Uđi živi dušan karajevski. Ego. Uđi živi dušan! Ne. Aj, fuck. Ko je zeza? Brate, lik živi u podrumu. Ладно, лим живу по дому. Стать Треба ли смотреть на другую дизайн? Да питам его за душа на Каревича, какой не позой. А ты мне сам скажи, что Каревич. Питам его, где же живи Кара, Джорджи, Кара, Джорджи. Klip traje 3 minuta 12 sekund. No ne gasim, ono. Vidite našo meće. Nemo znači, moraš i cenzurišem. Ovo je moje meće. Vidite vi, ovo je veliki crn. Moraš i da cenzurišem, brate, nemoj. Full. Vidite, taj. Dođite u Novi Sad, pokazat ću vam ova gur... Nije bitno kako se zove. Čulik! Štura! Sad ćemo da pretršavamo ovaj autoput. Pogledaj ovaj dao. Vidite ovdje da ja stojim. Mi smo odmijeli na ovom stavu zvonu, znači kaže se šta ovo čisto i oni mu se... Ja kažem, idio po bubika u krokanci! I niko da vas jebe gusta. I ja dođem ovdje. Dođi kit, bezvačnik, u čarapama na biciklu, ja slušam na peretu na svaku metalu, kesu metalu po momentu i pukušam kartu, ja slučajno. I onda je došao bezvačnik i ja sam ga skvatio, razlušite, isti jevo nešto. Ja sam počela da zidim u čovjeka, ali uzavim na svoj, ali da ne slim. Ovoj se pata zbog čuda i što mi počuli, zbog pita, isti jevo nešto. Pazi, auto. Sijemo nešto. Ali, brate, u čarapama došao na biciklo. I to ako kaljam, ko cigan, pa niste pari. Brate, ti je vrlo. Kaljam, ako niste pa niste vani, cigan. Bešmoćni.
motorica ti se vedela i zubi. Stvarno, ceo video. Ribar ceo, ono. Evo, kad se tu priča. Jedan minut. Ali ne znam. Koga si imali? Kupi baterije. Kaj što brzo kažem. Op, čo, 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 čo. Ne znam.